Da vidimo od 1 do 10 šta to meni paše kod žene, šta ne paše. Ne želi djecu. Da rodiš, da ti ga napravim kako tako. Tata je radi u policiji. To znači da će ostati bez momka. Ajde, neka, lako dogovorimo poslove. Može, hajde tu, okej. Ima ružne zube. Dok ja nisam radio, je cirkone Hollywood smile, imao sam ja ratno polje u ustima. Ajde. Nemoj vas smisao da smiješ normalno. Pije alkohol. Ja poredka za obiće. Ajmo daj. Dopisuje se sa pušačima. Znači ima ružne zube, pije alkohol, dopisuje se sa pušačima. Znači ona, puši ne njima, nego općenito. Znači, druže, meni ovdje je porok cura, druže, moram nešto tu brirat. Mama je doktorica, stari u policiji. Rokerske familije. Doktorica, ja ću družiti s mamom malo više. Šta je briga, šta je matir, hajde može. Nema para. Ovo meni socijalni slučaj zapade koji ima jake roditelje. Ajde, ja para, imam ja para. 27,5 maraka, bit će dovoljno, hajde. Ajde, do kjece. Priča. I na sve ovo ima i bivšeg. Ti sebe. Visoka. Razija Mojanović, znači. Šta je ovo, ba? Daj nešto normalno, materit. Ja imam sve djevojku u kolicima, pa neka kad ustanem malo je poviša, kad je u kolicima mala. Bože, sad će ovo, šta se smiješ? Ovo nije za plakat. Aja, ružna, ja čudna spiska. Hajde, ljudi, vidimo se.